to. I krave nerviraš s tim. Ovo su guske. Otkud ti to? Da. A ti to nisi pričala ovdje još? Sada je ekskluziva, jau, boš. Ti to Slobodan rekao? Ne. Pošto ga je on pominjao već meni ovdje. Boji pa ima sam ja ih u lekare. Šta? Napolju nije hladno uopšte. Čekaj, hoće da kažeš za to? Da. Da. Slaba na pevača. Kako? Slaba na pevača. Kater. Na estradu. Da, mislim, mogu zamisliti s kime povezujete, ali da, on i ja smo bili, da, to je bila moja velika ljubav. Baš mi je bila velika ljubav. Ja sam tamo bila zajedno. On je isto zemlji. Kako? Vane, gde su rukavice? Evo sam. On je u Beograd. Mislim da ti je Slobodan rekao, ne bi me sad isto to značilo. Pošto ga on pominjao, rekao mi da iče na Sejta. E, to nisam čuo. Pa nije, ja ne gledam sebe. To će tebe svašta, nego žao mi što fabrika se zatvara sa. To dobro. Poradi se sledeće nego. To dobro. Ne čak i ja, ko će da izbjegneš, ne možeš da ja. Svaki drugi je meni. Ne, znaš šta, evo ti ekskluzivno kažem, on je jedina poznata ličnost koja je bila, tako da, to je to. Sve ostalo, ako mi neko povezuje, to nije tačno. Pošto su povezili Slobodanu, pa sam divna. Ali ja bila, nisam slušao. Struka, ne, reći. Ima je 23. Struka, 23. Bog. On je iz Beograda. Ne, mislim, sad sam bila za studije. Tek sam počela da studiram kad sam on i ja počeli da zagovaram. Ne, on ne bi nikad slušao te narodnjake. Stvarno daješ mi da to i stoji. Pa vidite da se drugira. Taj vaš sport. Dobro, dala se u malo. Kako on prati što je ja? Ko bi rekao? Pre 10 godina. Šta li ima? Neki strek. Dala si mu. I da ne pije i ništa. Da što je zahvalo. Pa, sad ok. Da, verovatno mi je zahvalan, da. Ja sam pomislila, jedino što sam, na koga sam pomislila, kada sam ušla ovdje bila na njega, jer ne može da se radi. Ne, ja pijem koji ja sam koga zao što se vidi u prilogu. Kako? Vjerojatno mu je ovo ne, uopšte on nije u tom pozornu, to je fazan. Jer da je, on jasno to pozornu, meni nije problem uopšte da kažem, zato nisam žela da pričam o tom. Meni nije problem kako smo koji smo bili, ti ste volili, bili smo u velikoj ljubavi i ono, bukvalno živeli smo zajedno. Ja moram malo da dam gaz da bi se opustio i onda to tako lagano krene. Nije meni to problem, da je njemu značilo, ja bih rekao prva. Ja jednostavno već 20 godina sam navikao da puštam, onako pripijem, ne pijem, nego pripijem, ono malo se opustim i da dam gaz. Uvek radim drugu diskoteku i to, znaš, možda bi... Kao taj, imate da se tako javio.